Šaban Šaulić jednom rečenicom šokirao je svoje kolege iz žirija muzičkog takmičenja Pinkove zvezde, dok su gledaoci u studiju zanemili. Naime, nakon što su Daru prozivali za porno fotografije koje su šokirale javnost, Šaban je hteo da zaštiti svoju bubicu, pa se izlanuo. Ma šta te briga, Daro, pa svi vole da se slikaju kad su sami. Ko zna da nekada i moje slike neće procurati. I ja sam nekada volao da se slikam kad sam sam. Naši su svi prasnuli u smeh. Kada je shvatio šta je rekao, kralj narodne muzike je pokušao da se izvadi, pa je rekao kako je sve izmislio da bi utešio Daru i zasmijao sve. Međutim, i nakon toga je sve ostavio u zagonetki kada je dodao: ko zna, možda sam se šalio, a možda i nisam, dodao je Šaulić.